Evo nas u 14. nastavku Forze, danas se utrkujemo, idemo ovaj auto srediti da možemo se utrkivati. Prije par dana sam ga dobio, nisam ga ništa uređivao, mislim da nisam čak ni isprobao auto. Uglavnom da sad ovako kak je stok dobro ide, ali morat ćemo ga svejedno pojačati da možemo se utrkivati kako treba. Imamo novi dodatak u kadru da malo popuni i ovu prazninu iza. Pošto sad imam novu kameru koja je dosta šire hvata nego ona stara, pa rekao da napravim nešto. Ljepše će izgledati odmah u pozadini. Ništa, prvo idemo urediti ovaj auto, mislim da ćemo napraviti da bude kao ubrzano, tako da ne gubim vrijeme bez veze. Evo ga, uredili smo auto, imamo 100.000 kredica da plati, da nije puno. Mislim da boju neću mijenjati, boja je solidna, tako da idemo to kupiti i idemo voziti na to. Počinje prva utrka, ajmo vi sad se auto ponašati. Mislim da će odraditi dobro svoj posao, ali ne da se kreće još. Utrka nato ima malo jače zavoje, pa ne znam baš. Ovo je bio dobar za ono u dugačke utrke. Nima za vodu, pošto je brz. Pa, ručno. Dobar je. Dobro izvlači zavoje pod ručnom. Da sam prije u šalpatu njegu. I dobre kočnice gume. Učeo sam se udario neki znak na podu i odbaci mi auto. Checkpoint, ne znam da to ima 3 kruga, 4. Dali su svi, tamo sam stigao završiti. Za drugu utrku sam malo izabrao dužu stazu, znači da ne vozimo samo po zavojima i gotovo. Ili sutra. Ajmo vidjeti da će se potesti, brda dok je mokra.
ali ide. Čujem ih iza sebe, ali nisu mi na mapi. Dobro se drže auto, evo to uopće ne klizi, znači ja sam mislio da će mi bacati u glavu, ima pošto je testa mokra, ali neće. Da vidimo ovako malo. Možda će priznat, ali nije. Još ajde. Dobro, imao sam par sekundi prednosti. Ovo da ovamo ima ravnice. Čak jao, išao je tamo kako treba. Ja stisnem kontra i skoro da me izravna. Auto se brutalno drži. Zada je tu kraj. Mislim da ću biti prvi. Onda mi hoće na spinu dati nešto kako treba. Evo ga, kraj, dobro je, prvi smo. Ovo izme nema na ovakvom blizu. Ova utrka je po noći, ajmo vidjeti. Treća utrka u ovom videu. Te brzi su ovi. Iđi onog napred jebote ne staje lik. Hoćemo ga stić. Hoćemo ovom poći. Ovoj nam je tu i ne pušta nas.
se ne miče. Još ima valjda jedan krug, nemam pojma. Dobro, ostavili smo ga. Dobro. Još smo na distanci. S ovima se malo teže utrkivati. Finiš, dobro je. Taman me krenje cukirat, ali ova prvi. Nemoj mi dati lupo sam neku. 4000 bolje to ne. Majica. To je bilo to za ovaj video. Auto se pokazuje dobro. Mislim da ću ga koristiti dalje u utrkama. Pošto smo uglavnom do sad koristili ovaj Nissan, ali ovaj se i drži i ide. Tako da mislim da će ovo biti novi main auto za utrke.